Iako su fudbaleri Vojvodine u prvoj utakmici sa Sampdorijom ostvarili ubedljivu pobedu od 4-0, u redovima Novosađana su maksimalno mobilisani, jer znaju da još nisu završili posao. Možda bi bar jedan postignut pogodak pred domaćom publikom bio dovoljan za plasman u četvrto kolo kvalifikacija za Ligu Evrope. Teška utakmica i Vojvodina će igrati za taj gol. I stalno pričam znači, o tome da će Vojvodina uvek igrati da postigne gol. Naravno, neki put će se dešavati da protivnik ti neće dozvoliti da imaš da i to jest da organizuješ igru na željeni način, ali zato smo mi ti koji nećemo dozvoliti njima da oni organizuju na taj način. Znači svaka utakmica nosi nešto svoje i donosi nešto novo. Da, gol ako postignemo, mnogo teži posao za protivničku ekipu. Nije nemoguće, ali je sigurno novosadskim fudbalerima teško da ponove igru sa Olimpika u Torinu. Bez obzira na igračke vrednosti Sampdorije, imaju objektivnih razloga da se nadaju najboljem. Dolazi nam Sampdorija, sigurno neće doći ovde da se brani, jednostavno će oni pokušati od početka da krenu agresivno i da što pre dođu do gola. Mi verujemo u sebe i ono što smo radili do sad, i verujem u prolazak u narednu rundu takmičenja. Tribine stadiona Karađorđe će biti popunjene jer ulaznice su već praktično rasprodate. Za Novosađane će to biti motiv više za ostvarenje dobrog rezultata. Momci su spremni fizički i psihički, znači sigurno da odrade posao koji treba da odradimo i da ostvarimo prolazak u sledeće kolo kvalifikacije za Ligu Evrope. Ubeđen sam u to i gledajući ekipu kao ekipu, koncentrisani smo, spremni na nove izazove i gledamo samo napred. Revanš utakmica Vojvodina Sampdorija počeće u četvrtak u 21 sat. Zbog velikih gužvi i detaljnih kontrola na stadionu Karađorđe trebalo bi krenuti mnogo ranije. Predstojeći fudbalski spektakl zaslužuje da se vidi od samog početka.